I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Ja sam Nikola i danas igrat ćemo malo game, malo ćemo se sezati ovdje u igri. Pokušat ću da pređem neke rekorde. Igrat ćemo, ne znam nije šta ću da igram. Nisam igrao dugo ovaj kako se zove, game. Igrat ćemo, da vidimo, igrat ćemo malo ovaj Space Orbit. Space Orbit i Karate Kido su mi dve igre omiljene na game. I koliko imamo da je 285 skora, dobro, nije loše. Pokušat ću da pređem. Samo da smanjim ovo, no. Tako. Nadam se da neće biti glasno. Dobro, a ta li realno, brate, na jednom je ostala. Nema veze. Uvijek s ove leve strane nekako brže se prođe, ne znam nije kako, ali brže. Nekako lakše otkud znam. Moram malo da se uvežbam, nisam igrao dugo. Dobro, prešli smo prvi deo. Za sada nam ide dobro. A idemo na sljedeći game. Igrat ćemo malo Crazy Cats. I to je isto jedna od omiljenih igara. To je, mislim, ona kao s mačkom nešto skače. Mislim da je tako nešto. Koliko imam? Imam 26. Dobro, nije loš. Oh, fuck. Zašto bre padaš bre? Nema veze, nema veze. Ove reklame smaraju. Nadam se da ćemo možda uspjeti da oborimo rekord. Nikako mi ne ide ovaj Crazy Cat, ne znam zašto. Da vidimo. Za sada nam ide dobro. Ovaj mi nervira, ovaj deo, ovaj blok kada ode dole u vodu. Zajebano ga je. Šta sam sad radio? Nema veze, nema veze. I hvala ljudi na podršci na prošlim klipovima. I naravno lupite taj like. I pišite mi u komentarima šta hoćete da snimam sljedeće. Idemo na neku drugu igru. Malo igrat ćemo malo Karate Kido. Koliko imamo da je 171 skor, dobro, nije loš. Upa, ja sam ovdje u topu. Ovo mi je jedna baš od omiljenih. Ovo sam stalno preigrao. Ne znam kako će mi sad ići. Za sad mi ide baš očajno, ali nema veze. Moram malo da se uvežbam. I kako da pređem bar 40 cina. Nema veze, nema veze.
odigrat ću još par puta i završit ću ovdje klip. Ako hoćete da snimam malo dužu epizodu, na primjer Gamel, otko znam, ili neku drugu igricu, pišite u komentarima, vidjet ću nešto i da snimim preko kompa, možda snimim Counter ili tako nešto. To ću još da vidim. I ovdje ću da završim klip. Igrao sam ovdje par igara i obavezno lupite taj like i subscribeujte se. I mi se vidimo u sljedećem klipu.